i pozdrav svima i dobrodošli na YouTube kanal. Danas igram opet manjke preživanje na sve druge epizoda. Danas je tu s nama opet random mek, samo što ovog puta nema onih ostalih. Da spravacimo ovu kameru, ovako. Pa idemo da pecamo, co da mu kažemo. I da, kao što vidite, dobio sam YouTube rank, zato što ima epizoda preko 200 prikaza i 20 lajkova. Znači, obavezno postavite epizodu, to je sebe, izvinite. Evo, dok se oni tamo nešto rade, ići ćemo mi dole u rudnik da malo klopamo. Ići ćemo tu malo klopamo ovdje po rudniku, vidite, ovdje se nešto napravio od rudnika, čudo neko. Ja, sad sam vidio klip, ja majko, ima ih koliko hoćeš. Idemo mi pa da izađemo gore, idemo mi da spavamo ako bude moglo, ako ne bude skeleton. A ja sad da nabodem pa šta bude. Vidite da ko baca ludak. E tako, iz dva kvartera ubijem ko ništa. Nije teško ubiti to. To stvorenje živo, mrtvo kako hoćete. Nemam tu ništa posebno, ako treba ima sve ovdje. Znači to je to. Tu su, evo, pozdrav za Random Meka, pozdrav za Tarika 2002, kako već hoćete. Idemo mi pa da se vratimo dole u rudnik za sad. Kopat ćemo malo, a recimo, ajde ovdje ćemo kopati, evo ga i ovaj iron ili ti metal, kako hoćete. Ne znam kako hoćete, da li to po srpski ili tako ćemo tu malo pokopati. Idemo ipak još u dubinu, ovako, ovi nešto tamo rade, pa će ovaj doći na random match pa da pecamo, možda nešto i uhvatim u onoj tamo oko kuće, i ako niste primetili, možda jeste, možda i niste, napravio sam novu kućicu, evo da uradiš, super, ne stavim drvo, nebitno je šta stavim. Samo da ima do dola prolaz. Idemo da sredimo sve ovo oko ovog. Krampi već ne izdisaju, mada može da posluži. Koliko uglja ovdje smo našli. Ovdje smo puno uglja našli. Mislim, kao što traže i Serbijan, kad dođe na jedno mjesto, uglja će naći puno do dijamanata i ostalo neće naći koliko i uglja. A kažu da je ređi uglaj. Ej, jebilj, upada ja. A na veze, lako izaći. Idemo sad gore. Da se vratimo. Tako. Ovdje je izlaz. Idemo tu. Tako. Idemo sad mi da... Je tu, jest. Idemo ovako. Evo YouTube kaže. Udavio sam ga, idemo sad da pecamo. I uhvati ja ovog. Ovo budalo, mada pustit ću što da hvatam njega. Evo, sad ovaj random mek pravi rupu veću, kaže. I vidite, nisam vam pokazao kuću, ovo je sad moja kuća, pošto je bio restart servera, pa sam dobio YouTube rank tu, pa sam moj iz početka da gradim kuću, evo izgradio sam ovu na vodi, ja mislim da je lepša ona runa prošla, ja mislim 100% je lepše, garantovan. Ovo se još ništa njih uhvatilo, a random mek dole ispod zemlje stoji. Znači, hvala mu što ovdje čeka. Samo neće ovaj da mi se uhvati ponovo, ova šta je već dođe, ne znam i ja. Samo to da mi se nuhu. Ej, jebilj. Tu ćemo. Možda i bude nešto ovdje. Malo pre se uhvatilo, ali... pobjegla. Evo, snimam već 6 minuta, mada ja bih volio da ova epizoda bude i duža. Mada vidjet ćemo. Ništa još, evo je. Nisam ih hvatio. Ja mi je lepo da jedem. Da jedemo ovako. E tako. Hvala ovome random meku što pomaže ovdje. Lepo smo ovo sagradili. On je admin, pa znači... dođite subo na ovaj server, nije loš. Znači... ne znam više šta da kažem, nije loš. Ne znam šta je ovo jebote, meni baruje teksture otprilike. Mada nema veze, idemo malo da... kaže da pecam sad. Sad ćemo pecam oba dvojica. Pa ćemo vidimo
Pink je nešto veliki mi, ali ove traže puna crte, znači nešto ovako. Nešto otprilike se vata na ovu udicu, samo ne znam šta. Jer tu je random, tu je random et, još se ništa nije hvatilo. To je nemoguće. Imamo ovdje pecamo, tako ubijaj to, ubijaj. Ništa nije strašno, ubijaj. E tako, sad zabacuj šta. Vidimo šta ovdje meni nije potrebno, ovo mi nije potrebno. Ovo isto tako, ni ovo nije potrebno, ni ovo. Zamislili nam se šta, ova ide još da dubi random met, kako vidim. Jeste, još dubi čovjek. Evo veliki pozdrav za njega što opet pomaže. Ovo mi ćemo dočerati pola godine na ovu ribu čovječe. Eto, upecali smo jednu konačno. Evo je. Dobro, došao si mi glave, tu si. Upecali smo. O, bolje tekstura prilike, mada nije ona loša ovakva tekstura, ja mislim. Nije loša. Dobre tekstura. E, desio se bug. Sad vidim kome će sada pouči. E, upeca. E, upecao sam i ja. Tako, tu ćemo da pecamo. Kaže, upeca ribu, upeca, naravno, upeca. Upecao sam. I to dve. I ovog upeca kaže, je, xd. Ma, vidim da se šališ i to dobro budem. Sad nešto neće ova riba da povlaču čovječe. Nisam ništa upeca. Jebi. Evo, pozdrav opet za tajke 2002 i random metra, opet pozdrav. Da vidimo koliko baš igram na ovom serveru. Danas program i nedeljno igram 3 sata, 2, a danas igram 40 minuta, već nije loš. I ovdje bismo već mogli završen epizod, to bi bilo to, mi se vidimo u sljedećoj, do tada veliki pozdrav.